Ovo je stan porodice Spasić. Teren njihovog svakodnevnog nerazumevanja. Mesto gde problemi svakog od njih izbijaju u prvi plan. Ali ipak, verujte mi na reč, rešenja ovih problema vrlo su jednostavna. I bez obzira da li ste roditelj ili dete, možda baš u ovakvim situacijama prepoznate sebe. Idemo! Mesto pesme svakog dana bukam do pire. Tu fale glave hladnije, fali razumevanje. Svi pričaju, ali pak nikog ne čuje. Može i drugačije, može i drugačije. Spusti loptu, čemu svađe i nerviranje. Može i drugačije, može i drugačije. Nije teško, probajte, može i drugačije. Ej, čao, draga. Jesi krenula? Pa krenula sam. E, izvini, molim te, malo kasnije. Hoćeš da pomerimo? Ne, sve u redu, stižem. Ajde, okej, samo požuri, molim te, neka će kiša. Ajde, vidimo se ispred kafića. Našto. Ajde, ljubim te, čao. Ćao. E, izvini, molim te da kasnije malo, ovo je potpuno ova kiša. Ubi. Pasi, ajde. Ja. E, stvarno, izvini što kasnim, mamuče. Čoveče, nismo se videle 100 godina. Izvolite. Pa ne znam šta ću. Šta imate za smirenje da nije bensedin? Hoćete nešto žestoko? A ne, ne. Šta ćeš ti? Sve jedno. Čašu belog vina. E, i meni isto. Dva bela vina. Super izgledaš. Ne osjećam se baš tako. Što? Šta ti je? Bila sam na mamografiji. Našli su mi tumor. Šta kažeš? Treba da idem na operaciju. Ne mogu da verujem. Pa kako? Ne znam. Sjećaš se da sam pre 10 meseci išla na pregled i nije bilo ništa. Ne znam. Ma mora se pogrešio. Možda nemaš ništa, čoveče? Ima. Šta je to? Zvali su se onkološkog i rekli da se hitno javiš. B. Radili mi biopsiju, a Belja je ostavio poruku da su nalazi pozitivni. Pa ovde samo piše, treba se javiš. Hitno. Ne znam šta ti kažem. A gde je Velja sad? Mislim da nije na putu zbog cedulje. A nije tu. Rekao mi je da ne može više da me gleda danima smrknuto kod kuće. Tako da se više ne gledamo. Mislim da ima neku. Misliš ili znaš? Pa može se reći da znam. Okej, više osjećam. I? I ništa, pa ne mogu sad time da se bavim, jel? Sonja, ja stvarno ne znam kako da ti pomogne. Za početak nemoj me gledaš tako tugaljivo, molim te. Izvini. Alo, Neša. Ćao, mama, šta radiš? Pa rekla sam ti, ljubavi, da sedim sa tete Sonjom i pričam. A kad ćeš da dođeš? Neću dugo. Ajde, ljubite, majka. Ćao. Ćao. Mnogo sam ga razmazila. Mnogo. Evo, stalno me zvrcka. Mada, pre 2 meseca je njegovom drugu umrla mama. Pa sad je zabrinut gde sam, s kim sam, šta radim.
Ma bila je dugo bolesna, ajde, nema. Šta kažeš, koji je nešto se različan? Prvi. Ali ide stalno pre podne, pa nekako možemo se organizovati. I? Kako si ga otkrila? Mislim, tumor. E, nećeš verovati. Bolela me dojka, znaš. Nešto je kao malo bila tvrđa i odem kod ginekologa, naravno. Njemu se učini da je mastitis. Ali na srećom pošalje na mamografiju. Prvi put čujem da to možda boli. A, ja sam se do danas nadala da nije baš najgore. Ne mogu da verujem. Znaš, ponekad i mene malo tu kao nešto zaboli, onako više žigne. Nije mi padalo na pamet da to možda bude opasno. To što tebe žigne, verovatno nije ništa. Da. Trebalo bi da ideš na pregled. Ja, ženo, kako da stignem? Kako da stignem? I ovo što smo se večeras ovde našli je bilo na o ruk. Šta ti kažem? Alo, nešto duše. Mama, ja sam gladan. Pa dobro, nek ti Željko napravi nešto da jedeš. Dobro, mama. Ćao, sreće. Ćao. Jo, mnogo sam ga razmazila. Mnogo. A kad ideš u bolnicu? Sutra. Hoćeš da idem s tobom? Slavko me vozi. A koliko je njemu sada? 20 punih. 20? Se sećaš kako su se Ljubica i on volili kad su bili mali? Kako je Slavko bio ljubomoran što je Željko brat. Jo, čoveče, to kao da je bilo pre 100 godina. Sad ti je gospođica u fazonu, svi smetaju, niko je ne razume, sve mrzi, luda kuća. Nadeždu hvata skleroza, mene klimakterijom. Ljuba u pubertetu, a Željku i Nikoli da ne počinje priču. Mislim da bi trebalo da krene. Ajde. Čekaj. Ne, ja ću. Pa ja sam zvala. Sanja, molim te da mi se javiš u bilo koje doba dana i noći ako ti šta treba. Biće sve u redu. Slušaj, draga. Samo pozitivno. Draga Jelice, ne snalaziš se dobro u razgovoru sa Sonjom. Tvoja slabost u dijalogu, uvođenjem neprikladnih tema, zatim površnost, usmerenost na sebe, nije dobro, pogotovo u ovom trenutku. Kada smo sa prijateljem koji je u nevolji, tu smo za njega, ne za sebe. On nas ne zove da s njim ćaskamo, nego da ga saslušamo, da razgovaramo. I zato se od nas traži da budemo strpljivi, tolerantni, da osetimo problem. Jednom rečju, da budemo nesebični. Da. Ajdemo ponovno. Ćao, izvini, molim te, što ništa, sve okej. Okay. Znaš šta, poludela sam skroz. Pa je još ova kiša, čekaj. Pazi. E, stvarno, izvini. E, ovi moji da se nešto desio, ne znam šta bi on im posmeti. Sara. Dobro veče. E, možemo ovde sednemo? Izvoli. E, hvala. Jo. E, devojko. Napokon da se vidimo. Izvolite. Pa ne znam šta ću. Šta nudite za smirenje da nije bensedin? Zavisi koga želite da umirite, sebe ili druge. Šta ćeš ti? Čašu bela vina, a? Dva bela vina, molim. Super izgledaš. Mada si mi nešto na tri čaška. Pa se vidi? Pa ne vidi se, ali ja vidim. Bila sam na mamografiji. Našli su mi tumor. Treba da idem na operaciju. Kad?
Kad si bila na mamografiji? Pre 3 dana. Redovna kontrola. Redovna kontrola? Da, kao što znaš, bila sam pre godinu dana i nije bilo ništa. Što će reći da si ga otkrila na vreme? Ne znam. Verovatno. Čekaj, ti, koliko ja znam, jednom godišnje ideš na mamografiju, a jednom na ultrazvuk, kako i preporučuju. Jeste. Onda si ga na vreme otkrila, što odlično. Slušaj, ja samo mogu da pretpostavim kako ti je, ali molim te iz ovih stopa da počneš da razmišljaš pozitivno. Malo lakše zvuči u teoriji nego u praksi, znaš. E pa kod tebe praksa je bolja od teorije. To samo kod tebe. E pa nije tačno. Nije tačno. Ti znaš da sam ja vrlo realna i da govorim činjenično stanje, a ja jaču osobu od tebe ne znam. Posustajem ti, draga. Pa normalno je da posustaješ. Ali da potpuno padneš, eto ti neću dozvoliti. Velja se ponao kao kompletni kreten. Zaista je kreten. Ali to smo odavno zaključili. I sad je pravi trenutak da sebe staviš na prvo mesto. Jel ti jasno? Znam ja to. Pravo si. A znaš, stvarno ne mogu da verujem da se toliko bezosećajno ponaš. Kad ideš u bolnicu? Ponedeljak. Treba da obnesem rezultate i da zakažem operaciju. Idem s tobom. Ti neće biti teško. To si mi sad rekla i nikad više. Izvini. Alineša. Halo, mama. Šta radiš? Na sreće sam ti rekla da sedim sa teta Sonjom i pričam. A kad ćeš da dođeš? Neću, Dugo ljubavi, neću. Dobro. Ćao. Ćao. Mnogo sam ga razmazila. Pošao Nešica u školu. Prvi razred. Po njemu vidim kako vreme leti. Draga, biće sve u redu. Osećam. Dobro. Tvoja intuicija uvek bila nepogrešiva. Znaš, lepo. Ceo grad odjekuje, jer iz naše ulice mesto pesme svakog dana buhan do pire. Tvale glave hladnije, fali razumevanje. Svi pričaju, ali pak nikom nikog ne čuje. Može i drugačije, može i drugačije. Spusti loptu, čemu svađe i nerviranje. Može i drugačije, može i drugačije. Nije teško, probajte, može i drugačije.